Ajmo. Gdje ćemo? Ajde bre, idemo bre čoveče. Šta ćemo tu, nema smoki, brate. Smoki bre, mora da kupim stvari čoveče za posao ovdje. Hoćemo poslije po smoki. Zgrada bre propada je. Hoćemo po smoki poslije. Pa neću onda. Mićo, šta ćemo mi ovdje kad ovdje ovo nije ovaj deo gdje je za moj posao? Sad ćemo idemo tek da prođemo kroz jedan put. Ajde. Baš je lepo to. Kosilice, ovo je snowblower, to ćemo vam pokazati isto. Ima svakog mogućeg alata. Evo ovako, drugari, nećemo vam naravno pokazivati šta je ova radnja. Ovo jeste radnja za gvožđara, kao kod nas, ono, pasortimana ima, znači možda sagradite kuću. Kao što vidite, mi smo stali u ovaj deo ovdje da su kablovi, pošto su ovdje bili osigurači koji su mi trebali sa zgrada. Ja se odugovlačim da vam objasnim čime se ja bavim, ali u ovoj radnji ja obično dođem 1-2 puta mesečno ako je potrebno da kupim nešto što je potrebno za zgradu. Tako da smo došli da kupimo osigurače kojih nema, imamo samo jedan i htjeli smo da kupimo neke, to su zovni tepisi kad se ulaze u zgradu da se obnove pošto ide zima i njih nema isto, tako da ništa, ali ovo je neki mali uvod da vam objasnim čime se ja u stvari bavim. Tako da ovdje kad pokupujem šta treba idemo i objašnjavam vam detaljno šta je u stvari resident manager. A inače, ovo je drugi deo videa, ja ću vam tek napraviti prvi. Evo ovako, vratili smo se iz radnje, malo sam pokušala da se našalim. Kad smo bili u radnji, toj radnji sam trebala da idem da kupim neke stvari za zgradu, ali nije bilo na stanju. I sada počnemo da vam objasnim šta je resident manager i čime se ja to konkretno bavim, s obzirom da sam mama 4 i da imam dete sa posebnim potrebama u kojem treba da se posvetim non stop. Tako da ovaj posao je idealan. Ovako, rekla sam da će ovo da bude drugi deo, a prvi ću tek da napravim. Mi kad smo se doselili u Manitobu 2020. tih prvih godinu dana nisam ništa radila, jer smo bili 45 minuta od Winnipega. Marko je radio popodne, ja sam, Uroš isto bio mali i sve. Tako da, kada smo se doselili ovde u ovu zgradu, to je bilo znači mart 2021. Ja sam bila u potrazi za poslom, inače u ovoj zgradi su bili drugi naši ljudi, resident menadžeri. I ja sam ih pitala, ili su oni mene pitali, ne mogu da se setim baš šta je tu bilo, ali bila sam u potrazi za nekim part-time poslom. I ponudili su mi da ako sam zainteresovana da radim čišćenje stanova kada stanari ulaze ili izlaze iz stanova i meni se to donko dopalo zato što tu sam isto mogla da se organizujem kad Marko može da čuva decu i ja da trknem da odradim. To nije nešto puno i tako sam počela to da radim. To je bio maj 2021. I posle nekoliko meseci oni su trebali da idu na godišnji odmor. Ponudili su mi, pitali su me da li sam raspoložena da ih menjam tih nekih 2 nedelje koliko su oni hteli da idu na odmor i da ja tu uskočim pošto već živim u zgradi. Leto je bilo, stanovi su se uglavnom se renoviraju leti i ja sam rekla ok. Negde u prethodnom videu gde smo objašnjavali kako smo došli za Kanadu, ja sam rekla kako sam nesigurna. Znam engleski, ali sam uvek bila nekako malo nesigurna u sebe. I je rekao, ajde, ok. Jer tu treba da se pišu mailovi, treba da se komunicira sa ljudima, sa majstorima i tako dalje. Da se pokazuju stanovi, da.
I rekao, ok, meni je to prošlo ok, bilo je onako malo onako u vatru, bilo je puno posla, ali snašla sam se. Sve je bilo u redu, ja se nadam. I firma, pošto sam isto radila za istu firmu, oni su se oduševili, svidjelo im se kako sam ja odradila tih 2 nedelje baš onako u haosu i ponudili su mi da radim kao caretaker, da mi nađu neku zgradu gde bi bilo ok za nas, ali pošto nas bilo mnogo, trebala je da bude zgrada koja bi imala veći stan. Oni su meni bili našli zgradu koja ima jednosoban stan, ja kažem ja to stvarno ne mogu, ne želim, zaista želim da živim u zgradi i u toj zgradi da radim. I dok su oni tako meni tražili, resident menadžeri ovde, naši ljudi, oni su već bili kupili kuću, ja ću ovom prilikom da im se zahvalim što su me preporučili da radim ovo. Oni su se oselili u svoju kuću, nisu više hteli da rade ovaj posao i ja sam tu uskočila već u decembru. U decembru sam počela da radim, pošto je stan za resident menadžere, inače ovde se kaže trosoban, inače po naški bi bilo 4-osoban. To su 3 spavaće sobe, dnevna soba, kuhinja, kupatilo, ormana i tako dalje. Nažalost, ovde nema balkon, jako mi nedostaje. I mi smo ovde nešto, oni su malo renovirali taj stan, malo su ga okrečili, promenili tako neke lustere, venecijanar i tako dalje i onda smo se već mi uselili malo pre Novu godine. Malo pre Nove godine smo se mi uselili u ovaj stan. Od tad ima, znači evo sad će uskoro 4 godine kako ja ovde radim. Šta je ovaj posao? Posao podrazumeva da pokazujete stanove kada neko hoće više odnosno kad neko ne želi više da živi u tom stanu, kad mu istekne ugovor koji inače uglavnom ovde traju godinu dana, ja pričam za provinciju Manitoba, i onda pokazujete stan, javljate se na telefon, zakazujete te sastanke za to pokazivanje, tu da bude zaista naporno, nekad mogu njih 20 do 50 ljudi dnevno da me zovu, da zakazuju, da pitaju razna pitanja i tako dalje. I onda ja zakazujem ture, ulazimo u stan, ljudi tu i žive, tako da to isto treba malo da se prilagodim isto sa ljudima koji žive tu. Kada ti ljudi izlaze, moj posao je da proverim da li je sve u redu, da nije nešto oštećeno, da li je čisto. Ako nije čisto, onda se to njima oduzima od tog, kako se kaže sad, meni sad ne može security deposit, to je učešće, Bože, stade mi mozak. Kada date kao damage deposit, ne vredi. Pišite mi u komentarima. Stao mi je mozak. Nisam zaboravila, ali kažem, ja zaista pričam, većinom dana pričam na engleskom, tako da i ovo je odlično. Da. Ako oni ne očiste, onda ja upadam tu, očistim, ne znam, 2-3 sata, zavisi, uglavnom je 2-3 sata, nekad i iskreno vam kažem, meni ti 2-3 sata ništa ne znači, najozbiljnije. Ja ću pre da ih posavetujem da očiste to kako treba, da ja ne bi morala da se mlatim sa tim. Iz kog razloga? Jer ogromna je zgrada ima 49 stanova, s tim što su to 3 zgrade u jednoj i treba da idem gore, dole, ne znam, tu gde su meni usisivači, to sve za čišćenje, mora da nosim na drugi deo zgrade, pa da se vraćam, mislim, to je strašno. Ja tu izgubim samo nekih sat vremena oko toga, tako da je meni bolje da ja budem tih 2 sata s mojom porodicom nego da idem da čistim taj neki stan najiskrenije. U svakom slučaju, to je jedan od poslova. Kad trebam, na primjer, ne znam, desi se, na primjer, nekome je zapušena sudopera, mene zovu, ne znam, pukne cev, mene zovu. Znači, ja sam uglavnom tu non stop. Održavam zgradu i s polja i iznutra. To je kao neki taj posao koji sam, kad padne sneg, to ću da vam pokažem ovde, kako to izgleda.
Onda kako izgleda kada mi čistimo, to jest kako izgleda kada mi kosimo travu. Onda imam neke, jednom godišnje moram da zasadim cveće, da to izgleda lepo oko zgrade. Jednom nedeljno ja treba možda to malo da usisam, da obrišem ta vrata, da to izgleda samo ok, pristojno. To na neki način ulazi u cenu rentiranja stana. Evo ovako, što se tiče stanova, generalno u Kanadi, kada iznajmljujete stan, vama su stanovi uglavnom prazni. Ovde se ne iznajmljuju stanovi da su opremljeni nameštajem. Tako da ovde jedino što imate jeste te kuhinske elemente, odnosno te velike frižider, šporet, mašinu za sudove. U nekim stanovima imaju mašinu za pranje veša i sušilicu. A sve ostalo vi morate da obezbedite. Tako da kad se useljavate u stan, jedno po jedno, malo po malo, stanovi se ovde uglavnom, kažem, iznajmljuju na godinu dana, ali opet neko ko možda ne zna, vi možete da uzmete i potpišete ugovor na godinu dana i onda odlučite, na primjer, da više ne želite tu da živite, iako vam ugovor nije istekao. To se zove sublet. Kao da nađemo nekoga koji će da preuzme ostatak vašeg ugovora i isto je sve. Normalno se isto iseljavate, isto gledam da li nije napravljena neka šteta i tako dalje. Uglavnom se tada daje taj, kažem, security deposit, taj kao, i dalje ne znam. Kada nešto je oštećeno, pa kao zaštećenje ne vredi. Ne znam, stao mi mozak. Gotovo. Daje se pola od mesečne rente. Ovde u Manitobi generalno samo to traže pola od te mesečne rente dajete za taj damage deposit. Napisat ću ovde. Kako se damage deposit. I dajete, znači svaki mesec, svakog prvog meseca morate platiti kiriju. Ovde, na primjer, u mojoj zgradi je uračunato samo u tu rentu, u tu kiriju je uračunato struja i voda, dok morate da otvorite posebno račun ne struje i voda, grejanje i voda, a morate da otvorite račun za struju i vaš internet. Dodatno se plaća parking, sad ovde kod mene u zgradi, neke zgrade imaju te podzemne garaže. Ovde u Manitobi, ja verujem u nekim tim provincijama da je hladno, vama je najbitnije da parking ima za grejanje blok motora. To je ono što sve inače zanima. Ovde jeste spoljni parking, ali imate to da se priključi kad je već ono minus 10, 15, da možete da uključite auto na struju, da vam se greje blok motora, da vam se ne smrzne auto. Podzemne garaže isto to možda imaju, zavisi koliko su dobre, zatvorene i tako dalje. Nebitno. Šta je još interesantno što se tiče iznajmljivanja stana, možda koga zanima sad ovako informativno, nekoga možda zanima ako će da dođe. Naravno, pišite mi u komentarima, rado ću vam odgovoriti ako sam nešto preskočila ili možda nisam nešto napomenula. Da, rekla sam, ako ostanete manje od godinu dana možete da se iselite, to nije nikakav problem. U principu, ja sam ovde sve, i čistačica, i majstor, i menadžer, i leasing menadžer za nekretnine, i psiholog, i policajac, i sve. Ovde, na primer,
Mora da se poštuje kućni red. Posle 10 sati, znači nema neke žurke, nema nešto, sad neko da luduje ovde. To je posle 10 do 7 ujutru. Ja znam da je kod mene, kad sam ja bila mala, bio je onaj kućni red koji je popodne, ako se sećam, nešto je bilo od 2 do 3 ili od 1 do 3, kad je onako onaj kućni red da ne sme da se pisne. Znam da smo, ja i sestra uvijek morali da budemo tihi u nekom popodnevu, ali ovde toga nema. Znači samo je vikend, kad su produženi vikendi, kad su praznici uglavnom koji padaju eventualno ili u petak ili u ponedeljak, to su kao ti produženi vikendi, onda su tu kao malo i taj kućni red je produžen od 10 uveče pa do 9 ujutru. Tako da jedino to. Ne znam možda šta bi bilo interesantno da vam kažem. Ja, na primjer, isto moram da palim grejanje u zgradi. Kada dođe zima, ja trebam da uključim ova 2 bojlera koja zagrevaju celu zgradu. Bojleri su inače na vruću vodu, znači na centralno grejanje. To tako sve izgleda tu. Moram tačno da znam gdje trebam da uključim pumpe. Za sve mene zovu. Meni je bilo onako u početku teško da se naviknem, da ja ljudima objasnim da ne mogu da me zovu u sred noći. Tipa imala sam u početku situacije, zovu me u 11 uveče. U ponoći stanari kao, hej, kao, moja drugarica traži stan u ponoć. Ja kažem, zovite me ujutru. Tako da sam ih ja za već 4 godine naučila sam samu sebe da ponavljam kao papagaj kada se ljudi useljavaju, da kažem moje radno vreme je tada. Samo u hitnim slučajevima možete da me zovete popodne. Ili da mi pošaljete samo poruku popodne ako nije hitno. Jer zaista nekad ljudi zaista nemaju obzira ni za vreme, ni za što. Tako da se treba da ih i disciplinujemo ovde. Imala sam raznih situacija, raznih nacija, gde prosto uđete u stan i nije vam dobro, prevrne vam se želudac. Znači, prevrne vam se želudac, gde je to strašno kako je prljavo. To nije samo 2-3 sata čišćenja nečega, eventualno ako neko nije oprao prozore ili možda kabinete kuhinskih elemenata nešto ili malo oko kupatila, što je da kažemo 2-3 sata, ili nije oprao rernu, na primjer. Sve ostalo je okej. Ovo ima svega. Znači, svega sam se i svačega sam se nagledala i načistila. Vratit ću se malo na početak kada sam počinjala da radim kao da čistim te stanove, ulaženje i izlaženje. Prvi stan, ja mislim da su 3 ili 4, aj neka kažem neko su 3 ženice odbile da čiste taj stan. Ja sam ga čistila 22 sata. To je bilo strašno, to je bio horor. Eto, mogu samo to da vam kažem. Sljedeći stan, to je bila kao neka kuća, townhouse gde sam išla, to je bio vikend, ja mislim petak, subota, nedelja. Za tih 3 dana isto sam ga čistila negdje oko 20 sati. Sve ukupno. Znači, po punu smenu sam ja išla petak, subotu i nedelju čistila. To je bilo haos. Kao kad gledate TLC i vidite one ljude koji hoarding, gde ima svega i svačega nabacano. Znači probat ću da pronađem slike da vidite koliko je tu bilo samo kesa za đubre i haos. Mada, znači to nisam imala zaista skoro. U principu, kad sam počinjala posao, prvi godinu dana ja sam zaista padala na nos.
stepenice gore dole, non stop, sa stanarima sam odvajala vreme i po pola sata, sat, pričaj. Dosta ljudi se i odselilo, jer prosto su vidjeli da ne mogu, znači, išla sam i babysitovala sam ih. Nije čisto, to su onda žalbe i slikanja, to sve ide po pravilu, naravno, po zakonu. Tako da, sad imam zaista super zgradu gde imam 50 plus dece u zgradi. Znači sve su porodice sa decom i onako sad smo jedna mala kao zajednica, što bi se reklo. Tako da sam napravila tu neki balans i da mogu prosto mirno da spavam. Jer imam svesne stanare u zgradi. Kažem, imala sam svakakvih nacija, ali je bilo je, mislim, podeljeno je. Ne mogu nikoga da suđujem na osnovu ni religije, ni ničega. Da li je neko čisti ili prljaviji, zaista ih ima raznih. Mogu samo da kažem da sam imala, na primjer, jedan bračni par, oni su dobili bebu, vratili su se duše u Indiju. Ja kad uđem u njihov stan kao da sam ušla u Bollywood. Meni je taj stan, misli kako su oni to njega opremili, koliko su oni bili čisti, što je stvarno bilo je wow. Tako da ima svega i svačega. Ono što meni zaista odgovara jeste u ovom poslu, jeste da sam tu non stop i organizujem sama svoje vreme i što se plate tiče, plata nije neka. Ja imam kao to je neka vrsta kompenzacije, ali ako tako mogu da nazovem, ja moram da platim porez. Tako da oni meni prvog u mesecu uplate platu, a već drugog u mesecu meni naplate kiriju, odnosno rentu za stan. Tako da na neki način mi je besplatan stan, ali opet ja plaćam porez, zato što sam ipak primila neku platu. Jeste da mi stan ima kao ima popust, nego inače koliko bi stanovi drugi imali i to je to. Nemam ja nešto preterano ekstra, zato što ovi poslovi inače ljudi rade kao dodatni posao. Sad daću vam primjer, pošto uglavnom trebaju parovi da rade ovakve poslove. Marko tada nije u početku radio je samo za tu firmu, pa sam samo ja preuzela da radim. On je to nešto meni malo pomagao. Tek od ove godine smo sad oboje zajedno na ugovoru. Mislim, ne 50-50. Ja sam 90%, on je 10%, čisto da može, eto tako, da mi uskoči, da mi pomogne, jer ne daj Bože da se, povredi ili nešto, tako da je tu, da je svesno na poslu i radio je. Mislim, ako sam to dobro objasnila, nemam pojma. Pokušala sam što jednostavnije da objasnim, što prostije, da ne iznosim ne znam šta sve, čega sam se svega nagledala i tako dalje. Ali ako nisam bila jasna ili sam bila možda konfuzna, pitajte mi slobodno u komentarima, rado ću mu odgovoriti. Ja mislim da je ovo jedan od idealnih poslova da se nađe kada tražite neki posao u Kanadi za početak, jer jeftinija vam i kirija i sve i naravno morate da znate osnovni engleski, to je definitivno za komunikaciju broj 1, jer ste non-stop na telefonu. Ja dnevno minimum 5 mailova, pa čak nekad i do 15-20 mailova napišem dnevno. Da li je to neko ko nije poštovao pravila ugovora ili neko hoće da taj sabletuje stan ili ima neki kvar, znači ja šaljem sve to direktno u office i onda oni šalju majstore, pa onda majstori zovu mene, pa ja moram da dajem te notise. Ne mogu ljudi tek tako da uđu i da popravljaju stvari po stanu. To sam isto zaboravila da napomenem. Sad sam se već malo isetila nečeg. Da moram da dajem 24 sata notice, da
pre nego što neko uđe u stan. Znači, to nema šanse da ja sad kucam na vrata i kažem, majstor je to došlo nešto popravi, to ne može. Tako da mora 24 sata da se da obaveštenje, no tako, da će neko ući u stan i nešto da popravi. Jedino samo u onim slučajima kad je nešto baš hitno. Moj jedini posao, 2 posla koje onako inače ne volim u toku godine jeste da idem i proveravam, radim inspekcije za te dimne alarme, smoke detectors, i te protivpožarne aparate, jer onda mora da uđem u svaki stan da izvadim te protivpožarne aparate, onda dolazi kompanija, proverava sve i onda to se mora da vraćam. Mislim da mi to te 2 stvari u godini su mi onako baš mrske. Kad mi dođe mail da treba to da se uradi, meni je to onako najgrđe. Ovako sve ostalo je generalno lagano, jer mogu uvek da se organizujem. Kažem, u prvih godinu dana mi je bilo onako baš dok sam ja sve to dovela u red, da to se onako meni odgovara. I onda sam tek pre 2 godine našla još jedan dodatni posao, i to ću vam isto reći. Radim samo sat vremena u školi, da isključim tih sat vremena iz zgrade i da budem lunch supervizor u školi dok deca imaju ručak. Tako da vidim tačno i kako malo škola funkcioniše i tu isto imam neke benefite zato što radim u školi, onda ne mora deca moje da plaćaju taj lunch program, tako da imam tu malu uštedu. Ali to ću vam u drugom videu reći. Tako da ovaj posao je onako laganica, kao što sam rekla i ponavljam se opet, ljudi, na primer, imam ja isto i naši ljudi i kolege koji rade ovaj posao i oni, na primjer, rade prepodne su u zgradi, a popodne idu na full time, rade 8 sati negde, tako da i zato uvek je možda najbolje da bude u paru, znači da su uvek dvoje, jedan je eventualno možda kući ili da uvek je tu za ne daj Bože ako se nešto desi. Tako da, ne znam, ima isto ljudi koji, na primjer, rade noću, a onda opet su isto i caretakeri, ne znam, imaju čak i menadžeri kod mene u ofisu koji žive u zgradi i rade kao caretakeri, rade i u ofisu, kao nešto, razumem. Tako da, nije posao težak, sad se zavisi od zgrade. Meni nakon što je u početku bilo interesantno vezano za termine, to je isto ko dolazi, pošto apartmani, nisu apartmani, to je, na primjer, ljudi koji dolaze kao apartments, kažem ne, apartments su, to je ono što je već kao kad iznajmljujete apartmane, pa to je već full namešteno, opremljeno i tako dalje. Stanovi se ovde zovu za iznajmljivanje, zovu se units, kao units. Stanari se zovu tenants. Tako da neke stvari i termine mi je bilo u početku onako trebalo da se naviknem, da skapiram šta se kako zove, naziva i tu terminologiju, ali nije bilo ništa strašno. To je u principu to. Ja bar mislim da bi moj video bio interesantan. Ne znam, ja mislim da ovakav posao nema. Šta bih da napomenem, cela zgrada se iznajmljuje. Znači je pod agencijom i u vlasništvu ili agenciji ili nekih drugih ljudi koji daju toj agenciji da iznajmljuje sve te stanove. Tako da ovde nema neko da je vlasnik stana. To se drugačije zove ovde. Sad ako hoćete da kupite stan, to se zove condominiums, ako sam dobro izgovorila, što je baš dugačak neki naziv. I tu postoje inače kao ti caretakeri, ali oni održavaju samo zgradu i nemaju nikakve nešto preterano veze sa stanarima tih zgrada koje su u privatnom vlasništvu na neki način, jer oni uplaćuju, to se zove condo fees, jer to stanovi koje kupujete zovu se condos,
a ovo su units. Tako da ako hoćete da kupite kondo, onda plaćate kondo fee, to je kao taj mesečni, i sad se zavisi od zgrade. Da li je vam je uključeno sad, na primjer, grenje, voda, negde i struja, neko osiguranje, sad to se sve isto uplaćuje, ide na jedan račun, ako se nešto desi, treba se popravi i tako dalje. Tako da to je potpuno neka druga priča i to je po meni baš onako simpatično i lepo, iskreno. Kada kupujete stan, meni se baš, ja sam dete koje je rođeno u stanu u centru grada, Beograda, i nisam nikad živjela u kući. Mi smo živjeli do duše kad smo bili ovde, da kažemo da smo živjeli u kući tih nekih godinu dana kad smo bili tih 45 minuta od Winnipega, tako da ja ne znam šta je kuća, ali ja verujem da oko kuće ima dosta posla, ti moraš brineš i o svom krovu, oluku, bašti i tako dalje. Meni samo bilo onako dok smo doživjeli u toj kući strašno koliko ovde voda košta. Voda je ovde jako, jako skupa. I još da imate svoju kuću, da treba da zalivate vašu travu, to je haos. Koliko to zaista je skupo. I tu naravno ide i porez na zemljište i tako dalje. Znači svašta to ima, tako da meni se dopada priča imati stan, jer je zaista lepo. Ja sam imala jednu priliku da zamenim tog resident menadžera koji čisti i održava zgradu tih condos i baš onako totalno drugačija priča nego što bih ja mogla da kažem da je u Beogradu. Nekako bi to meni delovalo kao da je privatna zgrada, sad neka privatna zgrada i da to se tako izgleda super fancy, čisto miriše, znači fenomenalno je. Prosto da ti bude milina da živiš u toj zgradi. Sad neke zgrade imaju i svoje bazene i teretane i tako dalje. Znači to vam je sve uključeno u vašoj zgradi. Naravno, ovde isto imaju stanovi koji se iznajmljuju i da imate i bazen i teretanu, ali naravno su skuplji. Ovo gde mi trenutno, to je moja zgrada, mogu samo prosečno da vam kažem da je sad, na primjer, jednosoban stan $1,200, dok je dvosoban 1.200, ajde kažemo 1.300 i trosoban je 1.300, skoro $1.400 mesečno. U Manitobi generalno nije skupo. Znači to su vam te otprilike cene, na primjer ovog ovde gde mi trenutno u mojoj zgradi. Nije tako strašno, dok kad pogledate koliko koštaju rente stanova u Vancouveru ili koliko koštaju rente stanova u Torontu i tim većim gradovima ili u Calgaryju je zaista mnogo, mnogo. Tako da, hvala vam što ste odgledali ovaj video, pravim vam još kako i šta radim u školi i naravno pravim još jedan video gde ću vam objašnjavati šta sam sve radila dok nisam počela da radim ovaj posao, kako je to bilo snalaženje za poslom i malom decom i bebom. Tako da do sledećeg videa